Danica Veselinović, akademski slikar, kaligraf, radiš u slavu srpske ćirilice, krasnopisa, u vremenu nepismenosti kad nepismeni diktiraju i znanje i ritam. I došlo je vreme da se radi za nepismene, a ne za pismene. A ti se vraćaš toj našoj srednjevekovnoj tradiciji koja je sačuvana uglavnom u Dubrovačkim arhivima, po našim manastirima na Svetoj Gori. Kad si počeo da radiš kaligrafiju? Još kao srednjoškolac. U srednjoj školi sam se zapravo umetničkoj u Šapcu prvi put upoznala sa veštinom lepog pisanja i uvek kažem to je bila ljubav na prvo ispisano slovo. Ali evo, psiholozi kažu ko ima lep rukopis, on je đavo, on je ili ako je žena veštica, a da su bolji ljudi oni sa lošim rukopisom, gotovo nečitljivi, da su oni, a ovo kogod je kaligraf i to, da je to sumnjivo. Stojim iza toga da to nije istina. Kaligrafi su jedni, da kažem, od čuvara starih zanata, veštine lepog pisanja, tako da, eto, kroz te neke godine rada od srednje škole pa preko fakulteta savremenih umetnosti, trudim se da negujem, razvijam i unapređujem veštinu lepog pisanja, koju prenosim sada i na druge, kroz školu kaligrafije koju držim u Etnografskom muzeju u Beogradu. Ti si ovde već gostovala, a sad najavljuješ jednu manifestaciju. Tako je, tako je. Zapravo u pitanju je izložba tradicionalnih zanata u Etnografskom muzeju koja je juče otvorena u Manakovoj kući. Evo vidimo ovde kako se radi kaligrafija. Tako je. Tako je. Manakova kulta, Etnografski muzej, tu su nekad bile narodne nošnje, tu čak je bio i muzej prostitucije jedan put u noći muzeja. Što se tiče muzeja, eto, kažem, Manakova kuća jeste sada kuća starih zanata. Tu, pored kaligrafije, polaznici mogu da se upoznaju i sa keramikom, i sa tradicionalnim tkanjem, vezom, saračkim zanatom, opančarskim zanatom i tako dalje. Evo, sada tokom narednog perioda bit će postavka izložbe polaznika svih tih škola starih zanata u okviru koje će biti organizovane... Zašto to vi radite? Ljudi misle da radite kad su u pitanju neke diplome, priznanja, da vi napravite... Ljudi kad dobiju neku diplomu, nešto ono, oni vole da je to napisano na starinski način. Da, ovde je pre svega cilj da se očuva tradicija, da se očuva zanat. Ovde je pre svega cilj da okupimo ljubitelje umetnosti i zanata, da zajedno na jednom mestu možemo da se upoznamo sa zanatom i da ga izučavamo. A jel ti možeš da čitaš Miroslavljevo jevanđelje, te stare rukopise? Znaš ti to da čitaš ili samo oponašaš ta slova? Za sada samo oponašam, ali ću se potruditi da naučim da čitam. Ali, zahvaljujući tebi i sličnima, mi smo u stanju da čitamo i Dušanov zakonik i razne zakonopravilo Svetog Save. Znači, originalni ti rukopisi odavno su uništeni i tokom 15. 16. 17. 18. veka su vredni kaligrafi to prepisivali. Tad nije postao ni skener, ni fotokopir aparat, čak ni fotoaparat. I kako je to sačuvano? Jer mi te rukopise znamo na osnovu nekih prepisa koji su napravljeni posle 3, 4, 5 vekova. Tako je, pa da, zaista izrada jedne stare rukopisne knjige, to je bio dug vremenski proces i iz tog razloga bile su i neprocenjene vrednosti. To su takozvane resavske škole kod despota Stefana Lazarevića u Manasi, gde su oni prepisivali nešto što je nastalo pre 2, 3 veka. Tako je, tako je. I zahvaljujući u stvari svim tim kaligrafima, prepisivačima, danas imamo dosta sačuvanih dela. Jer mi ne bi ništa od tih veličanstvenih tekstova mogli da se suočimo s tim da nije bilo tih prepisivača. To je uništeno ko zna koliko puta. Zato je značajno da zanat opstaje. Jer ima Dušanov
zakonik, on postoji u desetak prepisa iz različitih perioda i onda se upoređuje tekst da li je to autentično, da li nije. Razumem. Pa svakako može se prepoznati šta je original, šta je da kažem na neki način prepis, jer svaki kaligraf ima svoj autentični rukopis i potpis. Napišu oni kad je nastao. Po kome je jedinstven, da. Da. Ali evo kad smo mi u 19. veku poslije oslobođenja Turaka otkrivali to zlatno doba srednjeg veka, srpsku tradiciju, književnost, tad su razni istoričari, umetnici odlazili na Svetu Goru, odlazili u Fruškogorske manastire i već je tad postojao paus papir i oni bi stavili paus papir preko tog rukopisa i onda su oni to prepisivali. Nisu oni znali da prepisuju na ovaj način kao što bi... Kroz vreme su se razvijale i različite tehnike i tehnologije prepisivanja i kopiranja. Jer na taj način su razne povelje sačuvane jer su ih oni preko pausa. I onda je to i štampano krajem 19. veka. Tako je, eto, zato kažem, postojale su različite tehnike, tako da sve kroz vreme donosilo nove materijale, alate, samim tim i nov način prepisivanja određenih spisa i rukopisa. E sad, postoje najmoderniji skener i može to da se štampa i na platnu, i na raznim materijalima, da izgleda kao da je iz srednjeg veka. Vidimo ti reprinti starih rukopisa, od Miroslavljevog jevanđelja do ovoga Minhenskog psaltira. To je štampano jedan kroz jedan, te nove tehnologije. Da. Ali opet, neprocenjiva je vrednost samog da kažem, autentičnog rukopisa, odnosno rukopisa kaligrafa, tako da... Da mu nešto prepišeš? Pa sad, od institucija do pojedinaca i sve zavisi koja je vrsta posla u pitanju, da li je prepisivanje neke možda stranice, rukopisne knjige ili... Šta si ti držao u rukama od tih originalnih rukopisa pa si prepisivao? Jer ti moraš to da gledaš, jer možeš sa slike, kako to? Može i sa fotografije da se radi. Uglavnom sam na taj način i radila, prepisivala. I si držala neku povelju iz srednjeg veka u rukama? Ne, ali sam imala prilike dosta njih da vidim uživo. Što je isto bilo veoma značajno za mene. Da li ovi novi Skorojevići, bogataši, koji hoće da se predstave da su iz nekih grofovskih familija iz srednjeg veka, da su poreklom Nemanjići, pa ljudi traže od vas kaligrafa da napišete neke povelje gdje se pojavio njihov predak da bi oni bili srpski vitezovi. Jesi imala takve nepristojne ponude da falsifikuješ čitavu porodičnu istoriju nekom novu bogatašu? Iskreno ne. Mislim, nisam se susrela sa tako nečim. Ali imaćeš ponude, evo, posle ove emisije. Oni bi htjeli da dokažu da je njihovo bogatstvo još od Svetog Save i Stefana Nemanje. Znači, možeš ti da mu napišeš gdje car Dušan potvrđuje nekom pretku od ovih naših novobogataša, neka imanja ili nešto. Sve možeš. Pa, nisam se, kažem, susrela sa tako nečim, tako da... A ti prepisuješ ono jedan kroz jedan. Što vidiš? Tako je. A ne znaš ni šta to piše. Ti to kao neku umetničku sliku, je tako? Kao kopiju neke slike iz muzeja. Tako ti taj rukopis prepisuješ. Znam otprilike šta piše jer imam kolege koji se, da kažem, bave samim jezikom. Tako da nikada nisam radila nešto na pamet. Nisi? Kopiram kao sliku, ali znam šta radi. Znaš šta piše? Tako je. E sad, koliko ljudi se javlja da nauče taj zanat? Kako godine prolaze, sve je veći broj polaznika koji su zainteresovani da uče kaligrafiju kao stari zanat. Živimo u vremenu te opšte nepismenosti, ljudi ne znaju ni ćirilicu, ni latinicu, ili znaju štampano, ne znaju pisano. To je jedno potpuno drugo vreme i sad ti govoriš kako je pisano u srednjem veku. I koliko ti treba za jednu stranicu?
sve zavisi kakva je stranica u pitanju. Tako radiš da... i minijature, sve, tako znači je, preslikavaš kako izgleda. Tako je, verno, kako izgleda, da, da. Ali opet kažem, sve zavisi kakva je stranica, kakav obim posla podrazumeva. A na kom materijalu ti to radiš? Na platnu, na... Može na platnu, na ručno pravljenom papiru, na običnom papiru, harti, sve zavisi... Po željama. Po želji, tako je, da. I sad, za koliko, da se, koliko treba vremena da se nauči ovo da se piše ovako? I jer, jer, da. Prvo, jer treba da čovjek bude slikar i da završi neku, makar srednju umetničku školu, da bi mogao da verno preslika taj stari rukopis. Dobro, mora da postoji mala, da kažem, malo i talenta, ali pre svega za zanat je potrebna ljubav, želja, volja, strpljenje, tako da u principu, ja kažem, kaligrafiju može da nauči svako, bar tu neku osnovu, da sutra može na kvalitetan način da se bavi lepim pisanjem. Dobro, za obične ljude kad vide te inicijale, kad vide to, oni, za njih je toliko na kineskoj. Bi umela ti kineski neki rukopis sa onim kineskim slovima da prepišeš? Imala sam prilike da vidim kako rade to kineski umetnici, ali nisam... Jer oni imaju veliku tradiciju. Da, da. Još od ko zna koliko hiljada godina. Tako je, tako je. Kažem, imala sam priliku da vidim, ali nisam lično probala da pišem. Pa dobro, ti možeš sve što vidiš da preslikaš. U suštini, da prekopiram. A čekaj, da. Čime ti pišeš? Gušćim perom, četkicom, slikarskom? I to zavisi, dakle... koja slova pišem. Dakle, ako se govori o slovima koja su srednjevekovna, potiču iz srednjeg veka, dakle, tad se uglavnom pisalo gušćim perom, onda koristim taj alat. Dakle, u skladu sa epohom, pismom... A nekad pismom, možeš i slikarsku četkicu? Alat. Da, može i četkica. Nemaš hemijska oka, penkala, to ništa. To su već savremeni alati koji ne podrazumeju i kaligrafiju. E sad, da li si imala nekoliko izložbi, da li si to prikazivala, ljudi se interesuju za to? Jesam i u zemlji i u inostranstvu, tako da naročito u inostranstvu je veliko interesovanje da vide i da se upoznaju sa ćirilicom i veštinom lepog pisanja koja se razvijala na našim prostorima. Dobro, mi imamo o te Biblije napisane u 8. 9. veku sačuvane. Evo, u Dubrovačko-Dominikanskom samostanu oni imaju te karolinske Biblije koje su umetnička dela iz 9. veka. Tako je. To su rukopisi. To. Tako je. Tek krajem 15. veka posle Gutenberga počinje štampanje knjiga. Tako je. I tu negde već kaligrafija kreće... Znači, kada je počeo štampanje knjiga, onda više kaligrafija nije važna, jer knjiga može da se oštampa. Tako je, ali nikada nije, da kažem, u celosti zamrla kao zanat. Tako da, evo, i u 21. veku, kada imamo ne pisaću mašinu, nego kompjutere i mnogo savremeniju tehnologiju, ona ipak živi. Slušaj, ako se javi neki novi bogataš da... dobije povelju o svom plemstvu, da li kralj Milutin, da li car Dušan je njegove pretke proglasio za vitezove, može slobodno ti se javi. Napisat ćeš mu povelju koja će biti vernija od originala. Vidjet ćemo. Hvala puno. Hvala vam.